Doček nove godine biće organizovan u većini ugostiteljskih objekata u Nišu. Kako kažu iz komunalne milicije, biće pojačane kontrole, a mere prema odluci Republičkog kriznog štaba ostale su iste. Preko dana ćemo kontrolisati broj ljudi u ugostiteljskim objektima, da li zaposleni nose maske, da li drže distancu gosti i zaposleni. Uveče, večernje žurke, kontrolisat ćemo kao i svakog dana sve mere, plus zelene COVID sertifikate. Znači, svi gosti u gostima objektima, kao i prethodnih dana, mogu da borave posle 20 časova, ali samo uz posjedovanje zelenog COVID sertifikata. Kontrole će biti rigorozne, svaka nepravilnost će biti sankcionisana kao i do sada. Komunalna milicija kontrolisat će ugostiteljski objekt u saradnji sa policijom i sanitarnom inspekcijom. Dodaju da će pojačane kontrole biti i narednih dana. Komunalna milicija grada Niša radi 24 časa. I sutra, kao i danas, kao i prethodnih dana, kontrole će biti iste. Znači, nema opuštanja. Znači, kontrolisat će se sve propisane mere. Zbog organizovanog dočeka i na trgu Kralja Milana i velikog okupljena ljudi, patrole komunalne milicije kontrolisat će poštovanje svih epidemioloških mera.